koliko su troškovi štampanja knjiga, prevoda kao i lektorisanja i kakve uslove nude štamparije i koje su među najbolje? Pa nema, danas su štamparije propale, imao i ove neke jake izdavačke kuće, ali oni uglavnom objavljuju smeće, tako da danas je najbolje da se knjige štampaju u digitalnoj štampi, mali tiraži, možda štampaš 10 knjiga, 5, 20. Cena je malo jača nego kad štampaš 1000 komada u offset štampi, jača je. Tako da, najbolje je da, na primjer, ako bi knjiga koštala 1 euro, ovako će da te košta u digitalnoj štampi 1,5 euro. Ali štampaš 10 komada, pa i onda možeš da štampaš i ne radiš preko izdavačke kuće, možeš sam da štampaš i da prodaš preko interneta.